I ja kažem, Olga, ja hoću da objavim vaše knjige. Ona se toliko obrazovala da to nije bilo. Toliko ona baš. I kaže, dođite sutra. Sutra dolazi televizija Priština, sutra dolazi i Nata, oni će da snimaju ovde film o meni i da vidimo da li će ona da da meni ili ne. I naravno ja ne budem lenja, odem sutradan, kako sam ja došla. Tako je Nata rekla, ajde izdavač, ti si izdavač sad Olgine knjige da pričaš o tome kako ćeš da objaviš Olginu knjigu. I stvarno ja sam bila presrećna. Prva promocija Olgine knjige u Beogradu, u Domu vojske, sala univerzalna, 300 mesta za sedenje, a okolo bilo je to, ima praznog prostora, normalno mora da se dođe do tih sedišta i okolo skroz, kao pa stepenik jedan, da može i da se stoji i da se gleda. Sala je bila prepuna. Dvoja vrata, ona štilter vrata, uđeš na jedna, na druga moraš da izađeš napolje, ali nisi mogao da priđeš, ljudi su sadjali na podu. Toliko je ljudi bilo na promociji. I od tada Olga i ja smo išle, ne samo Olga i ja, i Olga, i Spasoje, i Relja Novaković, profesor, išli smo po promocijama po celoj Srbiji, da ne kažem Jugoslaviji, da smo već raspadnuti bili, po svim mogućim bibliotekama i održavali promocije. I jednog dana putujemo za Despotova, idemo na promociju i sad sedi Olga pored mene, pozadi sede Spasoje Lajić i profesor Relja Novaković. I sada započeo se razgovor, ne znam, profesor je pitao Spasoja šta on još radi osim te svetlosne formule i sad Spale odgovara i kaže, ma, svetlosna formula je samo na bazi srpskog jezika, sve ostalo su jezici sintetički, šta je znam. I onda naš jezik je najbliži sanskritu, a imam ja tu i sanskritsku čitanku, doduše ne tu u popisu naslova, da znate da je to jedini naš udžbenik do sanskrit koji postoji, koji je objavljen. I onda je Spasoje njemu objašnjava i kaže, jao, meni je Miroslava treći izdavač. I on ima 3 izdavača. Onda profesor Relja Novaković kaže, pa i meni je treći izdavač. A Olga s predih sedišta dodaje, kaže, i meni je. Vozim 3 autora. Svo 3 imaju mene kao trećeg izdavača. Lepo smo se družili, lepo smo išli na promocije i nikada nismo imali nikakvih problema. To da znate, niko ni na koga nije ni ton povisio. Šta je ono što je karakteristično za Olgino delo? Ja sam čak, evo sad sam se setila, a to moram da vam ispričam, za prvu, pošto je trotomna je knjiga. Zašto je trotomna? Rukopis koji sam je objavila bio je kod Ružice Borisavljević u Lozani i ona je stavljala svoje primedbe i davala delove iz tog svog prasapskog rečnika i to je objavljeno u 3. knjizi. I zašto 3 toma? Molim? Zašto 3 toma? Zašto 3 toma? Ta 3 toma, to je bilo sačuvano, ne dočuli ste za Sorabe od naših slikara Milica od Mačve, o Sorabima je Olga moje u 3, vidjet ćete da ima, pa ne znam, nekih 17 naslova više nego što je Duki objavio. Mi smo crtali akcente, slova, sve ono što je Olga davala u rukopisu kako je bilo. Nije moglo da se skenira, da se uradi, nego smo sve bukvalno pravili te fontove i tako smo objavili ove Olgine knjige. Ono što je, kako je ona pisala? Pisala je i srcem, ali i naukom. Naučno je dala na engleskom, na francuskom, na latinskom, na grčkom, na starogrčkom. Davala je u originalu tekst i onda je to prevodila na srpski. Ali, ja dam nauku, odnosno ona da nauku i moli naše akademike i školovane ljude da idu da i dalje istražuju, da potvrde to što jeste. Međutim, niko to nije uradio.
kada sam objavila to moje prvo izdanje, onda smo bili u obavezi da od Ministarstva kulture tražimo papir da je knjiga naučna ili da nije šund literatura. Za prvu knjigu dobijem da jeste naučno delo, da nije šund literatura. Za drugu i treću knjigu, ne dobijem. Za drugu isto dobijem da je naučno delo, ali za treću knjigu dobijem da je šund. Da se oporezuje. I ja onda u šoku. Kaže, idi sad u Ministarstvo za informisanje, ne znam, pa tamo njima podnesem ja i njima. I od njih dobijem isto odgovor da se oporezuje, da je šund literatura. I ja pitam onog grubor čovek koji radi u ministarstvu, mislim, prvo. Lepo sam ga pitala, rekao, recite mi, molim vas, da li ste vi knjigu pročitali? Kaže, pa nisam imao kad, 3 knjige. Pa rekao, dobro, vi niste pročitali knjigu. Kako ste mogli onda da date da se knjiga oporezuje da je šund? Pa kaže, tako, šund je naslov. Rekao, uzmite literaturu, otvorite literaturu i pogledajte na koliko strana je bibliografija u Olginoj knjizi, šta je ona sve koristila. Evo koliko je to. To je od 343. do 355. Toliko je korišćene literature, proučavane. 80% i više je stranih autora. Malo je naših i malo je Olginih komentara. I onda čovek kaže, to jeste naučno delo. Čekajte, ne mogu da shvatim. Kritikuješ, ne znaš šta kritikuješ. Ne znaš šta je između korica. Kako možeš kritikovati naslov? Ako hoćeš naslov, pa idi kod Grka, kod lingvista, Lavnika, kako Kondila, pa njega kritikuj. A ne našu Olgu Luković-Pjanović. A sad ću da vam kažem ono što je veoma važno, mislim da vam pročitam, s obzirom da je ona bila lingvista. Mi možemo da kritikujemo i sebe i druge i kako je ko uradio, šta nije uradio, ovo nije ni bitno. Međutim, da naša stručna javnost ne iskoristi Franca Miklošića, kog sam ja objavila, što je van pameti i on je lingvista, zašto ja da objavljujem dela Franca Miklošića, kome to treba? Ne treba vama, ne treba. Ali treba našoj stručnoj javnosti. A da oni, kao stručna javnost, Narodna biblioteka i raznorazna ministarstva koje otkupljuju knjige za biblioteke, za korisnike, ne nađu za shodno da otkupe, to ne mogu da shvatim. Ne mogu, stvarno ne mogu da shvatim. A samo pomoću stranih autora možemo da dokažemo da jesmo narod najstariji, da jeste naš jezik, korenski jezik i najstariji jezik na svetu. A samo da vam pročitam šta je rekao, malo ću, neću mnogo da vas zamaram, šta je rekao Ami Bue u delu Evropska Turska još 1840. godine. Kaže, srpski jezik je bogat, lakonski, energičan i harmoničan. On podjednako dobro pristaje i muškom i ženskom polu i upotrebljava se isto tako srećno za opevanje ljubavnih nežnosti kao i velikih i krvavih podviga boga Marsa. Srpski sjedinjava broj s merom. On je zvučan, otmen, govornički snažan. To je ujedno isto tako jezik junaka kao i govornika. Srbin govori laganije od Nemca, praveći pauze i na način koji se divno prilagođava debatama. Nikakva diskusija na nekom evropskom jeziku ne podsjeća nas više na pristojnost i rečitost engleskih govora, kao ona koja se odražava na srpskom. Sva razlika je u tome što je Englez odveć često flegmatičan i hladan u svojoj unutrašnjosti, dok dušu Srbina zagreva južno sunce. I da ne čitam dalje. I mi bežimo od Amija Buea. Moram još ovo da vam dodam i neću više da vas davim.
Izdavačka kuća Miroslav ima 2 legata autora. Olga Luković-Pjanović je ostavila sva svoja dela, svoju biblioteku, svoj nameštaj, haljinu koju je doktorirala, ali apsolutno sve, pisma, sve je ostavila mojoj izdavačkoj kući. Skoro, pre 2-3 godine, pa ima 3 godine, našli su se pirati, naravno, i došla je knjiga u piratske ruke, odnosno oni su skenirali. Moje prvo izdanje smanjili na, ovo je B5 format, smanjili na A5 format. Uništili knjigu, ja kad sam je videla, kad je donao moj muž, kupio je na ulici, ja kad se nisam srušila. Oskrnaviti ovu ličnost, Olgu Luković-Pjanović, pa vidite šta smo uradili, blindruk smo stavili, njenu glavu, pa mora da se ovekoveči, mora da ostane zapamćena za vijek i vijekova, jer su ove 3 knjige Biblija za svaku kuću. A objavili smo i njen doktorat koji je pisaćom mašinom kucale i pisala rukom svojom. To je što se Olgi Luković-Pjanović tiče. Šta imam još da kažem za Relju Novakovića? Pošto je Olga umrla pre Relja Novakovića i Relja Novaković je ostavio legat u izdavačkoj kući Miroslav. Sve svoje rukopise, kompletnu svoju biblioteku, sve je preneo kod mene. I šta je ono što je interesantno, ja kad ovako pričam na promociji, ima tu i ljudi koji nemaju da ostave svoje kućne biblioteke, javljaju se u podmahlim godinama ljudi i takođe poklanjaju svoje knjige mojoj izdavačkoj kući. To da znate. I ne samo to što poklanjaju, nego jednostavno kažu, ne znamo šta će deca naša da urade s time, oni ne znaju koja je to vrednost. I jeste tako. I nešto što je sad objavljeno, a ne, moram nešto da vam kažem. Ovaj skup, mislim ne samo ovaj skup, inicijator Ljiljana i Predrag i ko još, Đura, nije Đura, samo vas dvoje. Znate li vi, prvo, ja Jaroslavu nikada u životu videla nisam. Nas dve smo se sele u kola, došle do ovde. Usput ono što smo pričale, jedna drugu dopunjavale. Dođemo ovde, sednemo za sto sa Stevan i Jovana, Jelena, izvini Jelena. I Jelena nastavlja se priča iz škole. Oni pričaju tu priču iz škole. To je nešto neverovatno. Verovatno, ja sam to predvidela, zato sam Jaroslavu spojila. Zatim, ja ne mogu decu da zapušim uši. Kad priđem negde nekom stolu da sadem da popijem kafu ili da popušim cigaretu, ja slušam razgovor. Ne mogu da ne čujem u stvari. Jer si ovo danas pričao? Ne znam što sam. Momčilo Deljanin srpskom narodu na dar. Moja knjiga. Ja svakako da ne. To je srpsko blago. Moma je srpsko blago. A vidi ga kako se namrštio. Mnogo si se namrštio. Da vam kažem, šta je problem kod mome? Ja sam bila kod njega, ne ja, nego cela moja porodica. I ne znam, 100 ljudi sam ja dovela. Mi smo ljudi različiti. Svako od nas je različit. Da moma ima vremena, da ne radi toliko, da kaže svakome, to ja kažem, kad ja preporučim ono na ime, kažem, kad ideš kod njega, moraš da si svoj na svome, da se posvetiš isključivo sebi. Nema posla, nema da ideš da zujiš, da ne znam ni ja šta. Nema, moraš da si svoj. Moja prijateljica, advokatica, nije mogla da shvati to. Jednostavno nije mogla da shvati. Kaže, joj, ja sva u ranama. Pa jesi u ranama, ali ono đubre iz tebe izlazi napolje. Izlazi gnoj, izlazi limfa, izlazi krv. Mom sestriću je 11 meseci, kako se zove, tromboza izlazila. 11 meseci. Mome mužu, iz glave, pa to ne da je smrdalo, to je, kako se zove,
kako se zove, karotide. Nema šta. Znači čovek mora da je svoj, da bi mogao da ide kod njega i da njegovi lekovi, njegova bioenergija ne leči samo sa mazanjem, ovim jabukovim sirćetom i rakijom i tih 200-300 trava koliko ima u tim eliksirima. Znači mora da čovjek da gleda sebe i da se okrene sebi. Sve ovo što su ljudi pričali danas, je tako? Jasno. Neću više da vas zamaram, knjige su tu. Rekla sam vam, ko kupi za 2000 dinara knjige, on će dobiti to besplatno na kućnu adresu. Znači, troškovi su moji. Šta sam još imala? Kataloge ću vam pokazati. Moram da vam kažem i ovo koji je uzrast za koje ja knjige objavljujem. Ja objavljujem knjige za uzrast od, ovo je za školce, za male decu. Deca se budi i uspavljuju sa ovim CD-om. Sunce. Dečije knjige, učimo decu razlika između cifre i broja, azbuci kroz pesmivnik. To je na CD-u. A ova mlada dama, jeste, nas je upoznao Branko i jednostavno ona knjiga naučni skup u Somboru, ne u Somboru, jeste u Somboru, ne. U Somboru? Jeste u Somboru. U Somboru, dobro, verujem. Verujem na duhovno. Ovo ide u duhovno, nema šta. Saradnja, prvi Ljiljanin kalendar kad sam videla, ja sam videla knjigu. Ovo nije kalendar, ovo nije običan kalendar. Kalendar jeste, ima datumar unutra, ali je žena napisala knjigu. Kada sam videla ovu knjigu, ona potpuno isto radi što i ja radim. Kad uzmete knjigu, sednete za sto, čitate ili ležete u krevet pa čitate, a ovo stoji na zidu okačeno i vi listate i čitate, stojeći čitate, da biste zapamtili šta je ona zamislila i šta nam je dala koju informaciju. Mogu da kažem samo par rečenica. Zamislila sam da ono što sam godinama izučavala u bibliotekama, ima tekstova, ima znanja, samo treba sesti i tražiti. Mislim, sesti, učiti, tražiti svugde. Boravila sam i po manastirima, ima manastirskih biblioteka. Zaista smo izuzetno bogati znanjima i tekstovima koji su nam dati u nasledđe. Kalendar je specifičan po tome što u stvari beleži trenutak u kom smo sad. Znači, beleži trenutak jer mi sada već od ovog trenutka, kad budemo sutra ustali, smo u istoriji. Znači, svaki dan koji je novi, vraća nas u istoriju. Malo jače. Moja Srbijo, sam napisala onda kada su krenule izbeglice. Kada su krenuli ljudi da se sele moja Srbijo. U međuvremenu počeli su da dolaze migranti koji isto to kažu. Moja Srbijo. Znači, dešavaju se neke promjene koje treba zabeležiti. Kalendar koji vidite ima merač našeg neznanja. Da bi bilo moguće da spoznamo koliko ne znamo, u smislu ovog dela koji je malo naglašen, ovo učimo u školskom sistemu, znači od 7. veka, ovo naše drvo porodično našeg naroda. Kreće odavde, korenčić ovaj je u momentu kada se u Viči pojavljuju prvi pisani dokumenti, odnosno spomenici iz čega možemo da znamo da smo postojali nekada pre kao narod. Znači sve ovo što je nastajalo tokom 5.500 godina ne pominje se. A pre 2 godine kada je na sajmu bila promocija kalendara, nisam čak htjela ni da ga donesem na sajmu. Sve je bila promocija. Tu su se pojavili Egipćani, koji su bili tada gosti u sajmu i rekli su kako to uopšte postoji. Je naša civilizacija najstarija.
Mi smo rekli tu je vinč. Egipćani su ostali zbog ovoga još 3 dana dodatno, jer niko im nije rekao da tu ima neka civilizacija, nešto, da obiđu Lepenski vir, Vinču. Znači, ljudi su bili fascinirani tim podatkom. Znači, ne zavidni, nego fascinirani, hteli su da spoznaju. Isto kao što neko od nas je otišao da vidi šta je to u piramidi. Način na koji se koristi kalendar, znači, datumski deo, položaj januar, znači stari nazivi, da se ne zaboravi. Mi smo sada u Koložegu, ali smo istovremeno i u Bogojavljenskom. Znači, imamo to znanje da možemo da koristimo sve što god postoji na ovoj teritoriji. Znači, mi smo u mogućnosti da ne putujemo u druge države, nego da tu izučavamo ono što svi dolaze ovde da bi spoznali šta je to kolevka Evrope. Znači, naučnici koji dolaze ovde dolaze da istražuju, a mi ne znamo šta sve imamo. Gospođa koja je tu i koja je dovela ovo dete, koje je izuzetno strpljivo i od tog deteta možemo da naučimo šta je strpljenje, nas je pozvala u Sekurić, centar sveta, gde je nastala srpska krivna. Na juhu. A imam knjigu I- Ja sad sam se naježila. Znači, mi koji smo ovde možemo da delimo ta znanja, kao što je rekao Mario, Miloš, znači Branko, mi u stvari treba da darivamo znanja. Sve to što spoznamo, pa makar to bilo u kuhinji, najbolji srpski kuvar, Milijan Stojanić, kuvar koji je najbolji na svetu. Koliko nas zna za to? Znači, zvanično najbolji kuvar sveta iz malog mesta Kosjerić. On je za to, titula je titula, ali znanje je znanje, napravio projekat za Guinnessa i to kako mi je pričao, proveo je nekih 8 do 10 meseci u razmišljanju. Znači, njemu je bio cilj da pobedi i da ga nikad niko više ne može pobediti. Znači, da srpski gen ima ideju koju ne može niko da postigne. Znači, dati takav cilj u kuvanju je stvarno fascinantno. Sada možemo da se igramo. Šta mislite koliko je ovaj čovek sa svojom ekipom skuvao, koliko obroka je skuvao odjednom? Koliko nas bi on sa svojom ekipom mogao da nahrani? Ja nemam pravo učešće, jel tako? Nemaš. Naravno. 10.000. I ja sam to htio. 100.000. 10.000. Ko je rekao 100? Svaka čast. 100.000. Nije 100.000, ali jeste 50.000. Znači, ideja je krenula od toga gde se nalazi u tom trenutku, kao što se mi ovde nalazimo, ideje kreću odavde, gde se nalazimo u ovog trenutka. On je u tom razmišljanju shvatio da ide u mali grad Aclav ili tako nešto u Poljskoj, gde ima 50.000 ljudi. I kaže, moj je cilj da kada dođem tamo, ja predstavljam Srbiju, moju državu, mislim, moj je cilj da nahranim sve te ljude, jer gde je greota je da neko ne proba. Znači, ideja je bitna, ali sada, otkud toliki lonac za 50.000 ljudi? Mislim, nije njemu problem skuvati i više, ali treba posuda. Da nije u livnici neko. Njegova ideja je bila da to spremi, da ću vam pokazati. Šta mislite, imate li ideje sa doktora? Ja bih htjela više lonaca. U bazen. Ne može. Jedan lonac, da bi taj ukus bio jednak, znači u svakom trenutku, da? Možda one velike metalne
Destilerije. Kako? Zvono? Destilerije. Šta? Meni je volno da zvone. Mislim, tu može stane 2-3 Elija, da nije neki bazen pa ga nekim sunčevim zračima kuvao? olimpijski bazen. Dobro, i mi što smo bili ne učestvovali. Znači, Ne. on je iskoristio cisternu. Da. Samo što je cisternu okrenuo. Da. Znači, sama situacija vertikale mu je dozvolila da u cisterni kuva. Mogu da vidim. Orka mi je uskrcista. A šta je tu? Znači, cisternu je pripremio u Srbiji. Znači, tražio našo s kim bi, ko bi mu to omogućio. Znači, skinuo je taj jedan deo, stavio nogare, napravio varijaču, sve to što treba za kuvanje. I jako je zanimljivo, znači, taj ceo proces je izgledao tako da kad je on se pojavio sa tom cisternom, onda se, mislim, verujem da su se svi, što ono kažu, smrzli. Ali, kad je počelo to kuvanje, naravno sva takmičenja su nameštena, bez obzira, uvijek postoje neke ekipe koje to radi i kada je to pravio je onu gustu čorbu, da kažem, došlo je do trenutka kad je to trebalo da se zaprži, da se završi. Znači, 3 dana je trebalo samo da proključa. Jer je gorionik dole, masa je velika, dok je to poslije se kuvalo samo jedno 40 minuta, sve gotovo, ali dok je to, taj proces ključanja, dok je krenulo kuvanje i naravno praćenje šta se dešava, i došao je trenutak da se to završi, začini i tako dalje. Tražio, ne znam koliko, sad da ne kažem pogrešno, 50 džakova brašna, recimo. Lupila sam, ne sjećam se. I on je to tražio, njemu su doneli i kada je on to uzeo u ruku, on je rekao, međunarodna komisija postoji, kaže, doneli su mi pirinčano, rižino brašno. I u tog trenutka je pobedio. On je samo u ruku uzeo. Uzeo je u ruku i kaže, vidi, oni su hteli meni da zaprže čorbu. Bravo. Da sam ja to stavio u taj lonac, pošto dole ova temperatura radi, to bi se zalepilo. Znači, počelo bi da gori. A drugo, pirinč ima karakteristiku da peni kad počne vrenje, a samo mali delić da izađe iz lonca diskvalifikacija, što je bio cilj. A to je ovo da ne može niko da nas spreči u onome da uradimo nešto. Znači, mi imamo energiju, imamo ideju, znanje, on ima znanje, ono, mislim, ima. I on je tada kad je prijavio, znači ono kad su otkrili da je to istina, ono, apsolutno zbog količine, znači naravno da je to završio i naravno da je nahranio tih 50.000 ljudi, što njemu u srcu. Bitno je da sada kažem da taj čovjek nema premca u ljubavi, ono što smo sve ceo dan pričali, jer je njemu nije cilj kuvanje, nego je cilj da prenese ljubav koju osjeća kada hrani ljude. Znači, to je pojma. Tome si bolesti takvu hranu sa takvom... Pa evo vam opet tako do Beograda. Rekao što se zmrznem, uzmem ono koferče, uzmem i kao krenula sam prema gradu, ali pogrešan je pravac, bilo je račvanje puta. Ja sam krenula drugim putem i zamislite, hodate jedno sat vremena na -17, otprilike u ovo doba, malo nešto ranije, negdje, mislim, oko 9 sati. Hodaš i osjećaš da ti je već ono, da se ta krv već ledi, a nigde prolaznika, nigde vozila. Mislim, sve je u magli, sve je u snegu, sve one grbe od onog zaleđenog puta. I sada u tom trenutku da sam odustala, trebalo bi opet sat nazad do stanice i pojavi se billboard, Nacionalna kuća Izvor, i onako delovalo je neugledno, pa rekao, makar neka kafanica da se zgrejem. Ulazim unutra, nije kafanica nego udobno mesto, toplo, prijatno, svetlo, mislim,
Pitam tu devojku ili ima soba, kaže ima. Ja odmah hoću da prenoćim, ona to piše i ja vidim tamo Guinnessov rekord, najbolji kuvar Evrope, najbolji kuvar ovdje, najbolje. Nikad čula za ovog čoveka, Milijan Stojanić, malo čudno mi sve to. Kažem, pa je li ovaj čovek živ? Nešto mi se otvorilo kako ovo može, to sve, jedno ime, jedan čovjek. Da, kaže, pa gde? Pa u kuhinji. Jel ja mogu da ga pozdravim, meni je srce bilo puno, kad sam, da, živ je, tu je. Znači, mogućnost da pozdraviš tako jednog velikog čoveka. I Svet Kosilić. Da, i pozovu ga i sad ja očekujem da je žmekasto, ovako kao Đura, onako voli da jede, voli da kuva. Međutim, pojavi se visok, elegantan muškarac, sede kose, onako kad je krenuo, ono, harizmatično, sve kako treba, lepo pozdravio i ja mu kažem, ja sam rekao, htjela da vam se zahvalim što predstavljate našu državu, kao Novak Đoković, ja to nisam znala. Ja onako sva puna entuzijazma i empatije prema njemu. A on meni kaže, šta? Šta kažeš? Šta? Kaže, vidiš ti ovu sedu kosu? A ja korak nazad. Vidim. A sve kaže, Novaka, kaže, gledaš na televiziji? Pa, gledaš. Vidiš ti ovu sedu kosu? A ja korak nazad. Kao, izvinite, oprostite. Seda kosa govori o iskustvu, naravno, ali govori i taj njegov stav i način kako on to kaže. Novaka ćeš i dalje da gledaš na televiziji, a Milijana ćeš da probaš, izvoli Poenta ove priče je da imamo takvog čoveka za hranu i da sada, u ovom trenutku, dok smo mi tu, on je zvao danas, mi pripremamo knjigu Jelovnik naroda Nikole Tesle. I njegova sabrana dela. I njegova sabrana dela sa ovom izdavačkom kućom Miroslav, zato što su njega pozvali u Americi da se to objavi. On je mene pozvao da mu budem, pošto sam ovu knjigu radila, za ovu knjigu sam dobila nagradu po načinu kako sam je osmislila. Prelepo i po bojama tema. Znači, naša šarenica, pošto imamo bogatu, hrana nam je puna boja, puna mirisa, puna, mislim, još uvek. To je kao motiv samog pirotskog Iz čišćenja. Bajine, ovo sam snimila u Bajinoj baški. Ovo je simbol, oni zovu žabica, odnosno ovo je porodica. Ovo je porodica, znači motiv predstavlja porodicu. Kada želite da nešto spremite, jednostavno otvorite ovako. I po bojama, ništa ne morate da čitate, samo da znate boje, a boje su u sadržaju. Evo ja ću vam reći, evo ovdje je divljač recimo. Riba. Znači ne morate da ga čitate jer u kuhinji nema baš puno vremena za čitanje, ali način kako je to urađeno je toliko jednostavno. Znači polja koja vidite u bojama i ove, da kažem da ne okrenem naopako, znači ilustracije jela, to sam sve ja snimila na licu mesta, gde je god to bilo. Znači ja sam s njim putovala i on kaže idemo tamo ovo, ja to snimam, uzimam, znači, autentični događaj tog trenutka, znači, on to spremi, ja to snimim, evo pogledajte, tako izgleda hleb, znači hleb i sos, a onda sve po redu, oblasti. I ovo je također udžbenik za svaku kuću. Ja sam to naravno sa ljubavlju radila zato što je on mene s ljubavlju hranio čitavih 8 mjeseci. I s obzirom na to, ovo je moj najlepši posao. Zamislite, nešto radite pa to još i probate. Nema poređeno. Sve u svemu Miroslava, Milijan i ja i Branko i sada sve veći tim ljudi radi na nekim, da kažem, projektima koji nisu vezani za politiku, niti za bilo kakav drugi sistem. Mi pravimo taj sistem. Mi pravimo sistem
koji će biti na dobrobit svih nas. Đure je već isprobao i već je poprilično vešt u kuvanju. Vidi se po njemu. Vidi se. Ja imam želju da neki skup napravimo baš kod Milijana. Znači on je trebao da dođe, ali zbog snega u ovom trenutku, kako se desi, on je čak i rekao da želi da dođe. Znači da bude sa nama, da naučimo nešto i o hrani, pošto radimo ovo, znači, kako kaže, spermakultura. Bila je mala lopta. Znači, kada objedinimo sva ta znanja danas, znači neko će trebati i da zna i da kuva i da nam kaže šta ima u kojoj namirnici i tako dalje. Ja sam imala čast da učim od najboljih. Znači, biti sa najboljima i kada vam taj neko daje znanje je najveća, da kažem, čast i radost. Eto, toliko za danas. Mislim da ćemo sutra imati... Još imamo nešto. Koji je zadatak izdavačke kuće Miroslav? Da jedete lepo zdravo da se hranite. Evo, na primjer, ovaj čitica Milovan Hanić Sorep, ispravnom do samoizlečenja. Čovek kaže da će živeti 120 godina. 120. rođendan je već rezervisao na televiziji Toronto, pa će rezervisati i ovde kod nas. Zatim, da čitate pravu literaturu, istinitu, koju je objavila izdavačka kuća Miroslav. I ono što je najvažnije, da živite u čistom prostoru, zaštićeni od štetnih zračenja. Štetna zračenja od podzemnih voda, od Kerijeve mreže, Hartmanove mreže i naravno od čvorova koji nastaju. Kada se te tri stvari sustigle, slučajno sam naučila da merim, slučajno, posle 10 godina. Ovo je knjižica takođe Ljiljanino remek delo. Htela sam da vas izmerim sve. Nije mi dala Ljiljana, može i voda da se traži, ali može i voda da se izmeri. Sutra možda se merimo, sad stvarno smo ispod nove. Nema šta da se misli. Nema veze, ti spavaš na štetnom zračenju, spavaš na štetnom zračenju. Najobičnija žica, čak i zarđala i bakelit neki, spavaš na štetnom zračenju. Ti spavaš, izgledamo lepo i dobro živiš. Dajte mobilni telefon. Ajde, šta tebe? Može se rekao da Daj. Mobilni telefon, čekajte da uzem. Da, ima zaštitu. Radi zaštita. Od Ilija Kićevića zaštita. Od? Ilija Kićevića. Dobro, a sad ćeš da me pozoveš. Odnosno, ja ću tebe da pozovem. Važi. Pa ćeš da vidimo da li radi zaštita ili ne radi. Sad ćeš da vidiš. Izvini, molim te, samo telefon da uzmem. Kakav dan? Novi dan. Kako je napisano? Baš i ne znam. Ušte sad. Jel ne da svete ne? Sigurno. Ajde pozovi sebe. Pozovi, evo ti od mene, pozovi sebe. Bude popis na naslov. Okrenite da svetli, jer Ajde. isključen je zvuk zbog... Ne može zato. Ajde, Ne, nek uključi sveti zvuk. samo, ne nek sveti samo, dok ne da sveti. A ima još jedan broj. Milanka, desno malo samo. Evo ti to što je svetlilo. Milanka, Molim? tako. Evo ti to što je svetlilo, pogledaj, ne može da se očisti. Zvoni. Jel zvoni sad? Ne znam, evo Evo sad. ga.
Evo svetli. Ali ne, stavi moj telefon preko tvog. Zatvori to, slobodno, zatvori i neće da se ugasi. Stavi preko. Oho. Moja zaštita, anulira njenu. Tvoja zaštita je štitila dokle, dok se nije napunila. Kad se napunila, ona ti vraća. Jel vidi, tebi zaštita treba da deluje kad razgovaraš telefonom, a ne kad, ajde, uzmi skloni moj telefon. Skloni ga. Evo ga. Evo, vraćate se. Desno od snimka samo. Da me jedan telefon izvešio, ne spavanje. A telefon? Pa izvadi telefon. Izvadi telefon, možda ti je Meni zrači. Nemam ja razloga da ti kažem, ti spavaš na štetnom zraku. Šta treba, šta da uradite što je najjednostavnije? Ne mačku da uzmete da uvedete. I od prilike jednom u 3 meseca uvedite kuće. Zašto? Trenutno stanje, ja ne znam kakva je ovde energija, ovde je dobro, dobro. Evo ovde ne valja. Evo ovde ne valja. U kuhinji je iskustvo. Nema veze što je kuhinja, kako je dole, znači je tako ovde gore, tako i gore. Ili je još šutni više. prostor. Postoji neutralizator koji košta samo 12.000 dinara, ja ću da vam pokažem, koristi samo zemlju, samo uzemljenje, ne struju, ne ništa. Može, kako je prizemna kuća, da se ukopa u zemlju, ako je, ne znam ja, ako ima utičnica, ali imamo utičnica ovde neko da uključi. Ima, evo tamo bude. Da vidite, ovo samo da vam pokažem. To je moj karakter. Sve 3 strane moraju da vidite. Znaš koliko si materijala snimao? Đuro, ajde. Najodličniji. Nešto nekih, ja čak na vama gledam, rekao mi je da